Svoj program za Beograd u Novom danu predstavlja Milica Đurđević-Stamenkovski, kandidatkinja za gradonačelnicu Beograda ispred liste Beograd ima snage zavetnici. Dobro jutro i dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro i hvala na pozivu. Milice, hajde prvo da predstavimo glavne stavke iz vaše kampanje. Jedno je socijalna politika. Kažete da ona mora da bude usmerena ka podršci porodici i podršci samohranim roditeljima. Šta to konkretno znači? Da li imate neka konkretna rešenja? Da, pa naravno naša poruka je da se ne može budžet grada puniti oduzimanjem od najugroženijih i oduzimanjem od onih kojima je potrebna i neophodna socijalna pomoć. Pre svega smatramo da podsticaj natalitetu mora biti prioritet gradske vlasti, jer Beograd, iako je najrazvijeniji, ekonomski najrazvijeniji grad u Srbiji, ima problem s natalitetom. U 17 beogradskih opština ni u jednoj nemamo pozitivan prirodni priraštaj, što ukazuje na to da postoji definitivno neki uzročnik tome. Naravno, mi tu prepoznajemo dva problema. Jedan je uopšte čitava ta paradigma rušenja vrednosti uopšte zasnivanja porodice i rađanja, a drugi su svakako socijalni problemi i uopšte borba za golu egzistenciju sa kojom se suočava jedan broj ljudi u Srbiji. Mi smatramo da Beograd mora da podrži porodice, naročito porodice sa troje i više dece, i tu predlažemo različite mere po ugledu na brojne evropske gradove poput Budimpešte, poput Moskve, koje su recimo usvojile materinski kapital za roditelje, to su sredstva koja se troše namenski. Također smatramo da je potrebno uvesti paket olakšica. Na taj način grad neće izdvajati velika sredstva, već će olakšicama podsticati i podržati te porodice, poput besplatnog parkinga, besplatnog gradskog saobraćaja za porodice sa troje i više dece, poput besplatnih sportskih aktivnosti, jel tako, jer i to je važna stavka, recimo besplatnih ulaznica za različite kulturne sadržaje. Jedna mera koja je interesantna, koja je uvela Budimpešta i pokazala se kao veoma uspešna, jesu vaučeri, posebni vaučeri za popuste u trgovinama domaće proizvodnje, ugostiteljskim objektima, marketima, i na taj način se M pomaže domaća proizvodnja, M se podržavaju roditelji. Dobro, to je ono što nešto slično što je grad sada uveo za penzionere, ali hoću da vas pitam, pošto evo predlažete mere za podsticaj nataliteta, kako komentarišete slogane za podsticaj nataliteta koje smo imali prilike da slušamo u prethodnih nedelju dana, izazvali su onako priličnu buru i u javnosti i na društvenim mrežama? Pa, znate kako, ja mislim da je pogrešno otvarati takve slogane tokom kampanje i mislim da je to na neki način takođe korišćenje medijskog prostora i pokušaj da se skrene pažnja, jer mi smo se zaista trudili da ovu temu apostrofiramo, a nažalost prethodnih meseci o njoj niko nije govorio. Sada tokom kampanje se biraju slogani, otvara se čitava kampanja, ali s druge strane javlja se i ministarka Zorana Mihajlović koja na to reaguje potpuno, ja sam iznenađena takvom reakcijom, jer ja smatram da nema ništa sporno u takvim sloganima. Ima sporno u tome što će to ostati samo slogani i samo parola, a neće postojati nikakve primjene. Tako da mislim da je to ključna tema, a takvi slogani i parole, duboko sam uverena da ne vređuju ni jednu ženu u Srbiji koja ima nameru da zasnuje porodicu. Inače, revizija komunalne policije je nešto za što se zalažete. Šta vam smeta u postojećem sistemu? Da, pa svakako očigledno je da se ona pretvorila u jednu vrstu partijskog biča. Imali smo nemile događaje tokom prethodnih godina. Činjenica je da građani sa kojima razgovaramo, mi verujte svakog dana obilazimo naselje u Beogradu, odlazimo u ono u kojima niko nije bio, poput recimo Skela koja je udaljena 50 km od centra grada, poput Kaluđerice, Vrbovskog i tako dalje. Bile su dveri, evo juče je bio Boško Obradović, kaže da su bili. U Vrbovskom. Pa ne znam, u Vrbovskom, u Dunavcu mislim. U Dunavcu, dobro, u svakom slučaju ja se nadam da će što više kandidata obići što više naselja, jer ti ljudi se osjećaju zaista zapostavljeno. Šta je naša poruka? Smatramo da komunalna policija mora biti servis u službi građana i da moramo da povratimo poverenje građana u komunalnu policiju. Ovakva kakva je ona danas, ona ne uživa nikakvo poverenje u građanima, što pokazuje da moramo nešto da uradimo po tom pitanju. Tema vam je i deponija u Vinči i vi kažete da mora da se reši problem deponija u Vinči kao i nuklearnog instituta, ali grad je već potpisao koncesiju za Vinču. Šta biste vi radili? Da, to je tačno. Pa znate kako, grad ima dogovor sa francuskim investitorima. Mi smatramo da će to prouzrokovati povećanje cena za iznošenje otpada, što pokazuje da taj ugovor nije dobar. Također mi se i protivimo uopšte toj logici da će strani investitori uraditi nešto bolje nego što bismo mi mogli da uradimo, jer smatramo da nije postojao nikakav razlog da Beograd dovodi strane investitore kada je reč o pitanju. Ali mi nismo uradili.
Mi smo mogli da uradimo, ali nažalost nije postojala volja. Najlakše je dati stranom investitoru i to će voditi naravno poskupljenju iznošenja otpada, ali s druge strane Beograd je mogao takav projekat da podrži uz minimalna ulaganja. Mi smo dali, naš tim za ekologiju je dao čitav projekat na koji način to treba da izgleda i kako Beograd ulaganjem u recikliranje plastičnog otpada može da proizvodi biodizel gorivo i da smanji deponovanje otpada, jer pitanje Vinče je ozbiljno pitanje i mora da se zaista vrati među prioritete. Jedna gospođa mi baš nedavno rekla, ali mi to pitanje nismo rešili 30 godina. Moj odgovor je bio da li to znači da ne treba da ga rešimo ni narednih 30 godina ili ćemo svaki put kada ne znamo kako da rešimo neki problem, jer očigledno nemamo stručne kadrove u institucijama, zvati Francuze, zvati Nemce ili uopšte ostale strane investitore. Pominjete i olakšice za male privrednike. Na šta se konkretno to odnosi? Da, za male i srednje privrednike. Dakle, smatramo da su oni kičma Beograda, da su oni kičma privredne obnove Srbije i upravo i to je nadovezuje se na ono o čemu smo malo pre govorile, znači davanje prioriteta stranim investitorima kojima se ovde garantuju sva prava, daju sve olakšice, sve beneficije. S druge strane, vrlo često se dešava da mali i srednji privrednici nemaju novac ni da uplate zdravstveno osiguranje. Dakle, lišeni su nekih elementarnih ljudskih prava u 21. veku zato što nema sluha od strane institucije za njih. Mi smatramo da je važno da se konačno sedne za isti sto sa malim i srednjim privrednicima, da se oni čuju, da saslušamo jedni druge, da pokušamo različitim olakšicama da olakšamo njihovo poslovanje, jer ukoliko i dalje nastavimo tendenciju gašenja malih i srednjih preduzeća, bojim se da će to imati dramatične posledice. Mnogo je onih malih radnji, malih proizvođača koji zatvaraju svoje radnje, a ukoliko se nalaze pored velikih marketa, a s druge strane ne dobijaju nikakve olakšice koje bi im zaštitile i pomogle da opstanu uopšte u ovom vremenu. Jeste razmišljali od kog novca sve to uraditi? Znate, gradska kasa nije baš toliko duboka. Pa nije, ali mora da se postave prioriteti. Sem toga, i to je uzročno-posledično, pomoć malim i srednjim privrednicima i uopšte svim ljudima u Beogradu, ulaže se novac u građane koji ovde žive. Taj novac neće odavde nigde otići. S druge strane, evo, malo pre smo govorili o pitanju Vinče, recimo koliko bi Beograd uložio u takav jedan projekat proizvodnjom biodizel goriva, taj novac bi se jako brzo vratio i kasnije uvećao. Šta je suština? Mi smatramo da je važno prekinuti pre svega sa korupcijom, sa javnim nabavkama po basnoslovnim cenama, sa nameštenim tenderima. Na taj način se takođe čuva novac. Takođe, jedna od stavki naše kampanje je zaustavljanje finansiranja antiustavnih nevladinih organizacija iz gradskog budžeta, između ostalog. Šta su za vas antiustavne nevladine organizacije? Da, pa ako ćemo preći odmah na tu temu, s tim da ću samo pomenuti da zaista pre nego što se dotaknemo nevladinih organizacija, postoje niz projekata i potpuno besmislenih manifestacija koje se finansiraju iz gradskog budžeta, a nema novca za neke suštinske stvari. Hajde da vas radim, ne moram da vas zadržim sad. Šta su to besmislene manifestacije za vas? Pa ne znam, postoje recimo, ne znam, Dani Zvezdare ili tako neke manifestacije koje nemaju nikakvog odjeka, a troši se dosta novca. Postoje različiti navodno kulturni događaji na koji se troši novac, a nemaju nikakvog efekta, niti ko čuo za to, niti to služi nekom kulturnom obogaćenju naroda. I to je zaostavština već 20-30 godina, nije to ništa novo, ali jednostavno moramo da postavimo prioritete. Zašto grad ima u ovom trenutku novac? Šta je najvažnije? Po mom mišljenju je najvažnija podrška porodicama i podsticaju nataliteta, jer Beograd čine ljudi de facto, a ne putevi i saobraćajnice i ne kanalizacija. Naravno, to je jedan od preduslova, ali to se podrazumeva. Znači, podrazumeva se da mi u 21. veku moramo da rešimo. Pa do sad se ispostavilo da se ne podrazumeva. Nažalost je tako. Evo, mi smo recimo bili, samo ću pre nego što se vratimo na onu otvorenu temu, mi smo juče bili u Surčinu. To je opština sa najviše lažnih obećanja. Dakle, godinama se tim ljudima obećava da će rešiti kanalizacionu mrežu, priključiti 4000 domaćinstava na kanalizacionu mrežu. Oni su čak uplatili preko 20 rata i dan danas nemaju kanalizaciju. U Kaluđerici, recimo, ljudi su sami plaćali priključke za vodu da bi im kasnije vodovod slao račune. A oni su sve obezbedili, kompletnu infrastrukturu i kompletnu mrežu. Dakle, tu postoji definitivno problem. I to mora da se reše, komunalna pitanja se podrazumevaju i oko toga nema nikakvog spora. Ali nedopustivo je da trećina grada nema kanalizaciju, a da različite fekalije nevladinog sektora uzimaju novac iz gradskog budžeta, u smislu fekalije njihovi projekti koje organizuju, koje mi uvek na svakom mestu se suprotstavljamo njima i
trudimo se da ukažemo na taj problem. Ali su vam grube reči, ali hajde da se vratimo na ovo. Dakle, gruba vi kažete da bi trebalo zaustaviti finansiranje, citiram vas, antiustavnih nevladinih organizacija iz gradskog budžeta. Zašto imate problem sa civilnim sektorom, generalno? Pa nije to civilni sektor. Tu oni se sakrivaju iza te parole civilni sektor. Oni pre svega nisu znači nikakvi civili. Šta znači antiustavni? Civili su ljudi koji znači, imaju društveno delovanje, one su nevladina organizacija, hoće novac iz vladinog budžeta. I to ne samo od srpske vlade, oni uzimaju od američke vlade, od nemačke vlade, od britanske, dakle od njihovih zvaničnih institucija i fondova. Dakle, nije reč o ni o kakvom nevladinom sektoru. Ali nevladin sektor može inače da se finansira i stiče stav. Slažem se, ali ne može da se bavi politikom. To je naš stav i to su ozbiljne zemlje rešile. Ako pogledamo recimo Ameriku, koja ne dozvoljava tako nešto u svojoj zemlji, ali tekako širi svoj uticaj u drugim zemljama posredstvom nevladinog sektora. Nevladine organizacije se naravno mogu baviti zaštitom životinja, zaštitom životne okoline i primati novac iz inostranstva. Ali baviti se politikom i primati novac iz inostranstva... Ali vi podvodite baviti se politikom, odnosno baviti se ljudskim pravima, vi podvodite... Da, pa ja se ne bih složila da se one bave ljudskim pravima, jer se nikada nisu oglasile kada su prava srpskog naroda bila ugrožena bilo gde i u Republici Srpskoj i na Kosovu. Ali su se oglasile kada je reč o ugrožavanju manjinskih prava u Srbiji, a ne bih se baš složila s vama da se nisu oglasile i kada je reč o ugrožavanju prava građana Srbije i srpske nacionalnosti. Ja ih zaista nisam čula, a dobro ih budno pratim. Mislim da se one selektivno bave ljudskim pravima. Mislim da pre svega svi mi koji se bavimo uopšte javnim poslom ukazujemo na neophodnost očuvanja ljudskih prava i to se podrazumeva. Ali šta je suština? Ne može biti biznis bavljenjem ljudskim pravima. One su recimo otvorile kuću ljudskih prava u ulici Kneza Miloša. Grad je dao 513 kvadrata poslovnog prostora. Mi smo izašli sa stavom da je to nedopustivo jer ta kuća navodno je pretvorena u jednu vrstu antisrpskog štaba. A na osnovu čega kažete antisrpskog štaba? Šta je za vas tu antisrpsko? Pa antiustavno delovanje. Šta je antiustavno? Pa antiustavno delovanje je pozivanje otvoreno na secesiju Kosova i Metohije. Ko poziva otvoreno na secesiju Kosova i Metohije? Pa recimo Nataša Kandić je prisustvovala Skupštini za jednoglasno proglašenje nezavisnosti Kosova. Da je ovo pravna država, ona bi odavno za to bila procesuirana. Ja vam tvrdim, ne postoji zemlja u Evropskoj uniji koja bi tako nešto dopustila. Ako se već pozivamo na evropske vrednosti, onda dajte da ih primenjujemo u svakom smislu. Protiv nje je bilo podneto više hiljada krivičnih prijava, nijedna nije završila na kraju, nijedna nije podignuta, ni podignuta optužnica, ni dan danas. To je ozbiljno krivično delo, dakle, učestvovanje u secesiji dela teritorije. Ali ona nije učestvovala, molim vas, da budete precizni. Ne možete vi iznositi konstataciju da je ona učestvovala u secesiji dela teritorije Srbije. Ona je bila na skupštini koja je jednostrano proglasila nezavisnost, je li tako? Također postoje snimci, postoje dokazni materijali da je ona još 98. godine bila na Kosovu i Metohiji sa UČK teroristima. Zašto vidite snimke ako imate snimke gde je Nataša Kandić sa teroristima? To je dostupno javnosti, da. Pa znate kako, zato što nema poverenja u institucije, zato što je više hiljada krivičnih prijava. A ne možete onda ni da iznosite javno nešto što nećete sami da učestvujete u tom procesu? Mi smo zatražili, mi smo podneli inicijativu da se zaustavi finansiranje antiustavnih nevladinih organizacija i da se one tretiraju kao strani agenti jer primaju novac iz inostranstva. Znači, mi naše inicijative podnosimo, ali... To što sada govorite, ja se s vama slažem, ali više građana je to učinilo. Više hiljada građana, nijedna prijava nije uzeta uopšte u obzir, nije uzeta u razmatranje. One i dalje potpuno kreiraju slobodno javno mnjenje i pritom uzimaju novac iz našeg budžeta. Moram da vas pitam, na primjer, za festival Mirdita. Zavetnici su bili vrlo aktivni kad se održavao festival Mirdita. Dobar dan. Šta je za vas sporno u tom festivalu? Taj festival, dakle, promoviše kulturno povezivanje kosovskih Albanaca i Srba i... Njihov cilj je, to oni kažu, između ostalog i doprinošenje pomirenju Srba i Albanaca. Jeste vi bili na otvaranju tog festivala? Nisu. Pa ja jesam i videla sam da tu nema ni govora o povezivanju Albanaca i Srba u nekom kulturnom smislu. A šta vam smeta? Pa evo ovako, pre svega tu se promoviše kultura države koja ne postoji. Sa ciljem da se izvrši potpuno jedna desrbizacija naše kulture na uopšte ovim prostorima. Kao što se naša srpska kulturna baština otima u Crnoj Gori, složit ćemo se, taj proces svakako postoji od Njegoša, od Ćirilice, od svega, tako se to dešava i na Kosovu i Metohiji. Oni žele da našu autohtonu kulturu na Kosovu i Metohiji prikažu kao svoju, što bi značilo da bi na taj način uzurpirali naše spomenike, naše manastire, uopšte bilo kakav kulturni trag. Albanski narod, nažalost, nije ostavljao, Bog zna kakve kulturne tragove u svojoj istorijskoj prošlosti. Prosto im je bio takav put kojim su vođeni.
Ali taj festival nema za cilj da vodi ka pomirenju, već taj festival ima za cilj da prikaže Srbe kao one koji su sproveli etničko čišćenje. Šta ću sada reći? Na otvaranju festivala, festival je otvoren njenim performansom, u kome Srbin maltretira i siluje Albanku. Tako se otvara festival. Mi smo ušli tamo, pokušali smo to da prekinemo. Između ostalo, predstavljena su i svedočenja žena koje su bile silovanje. Da, bila je namera da se dovede Atifete Jahjaga da ona govori na tu temu, da predstavi knjigu za koju, čini mi se, bila recezent. Mi smo pozvali državno rukovodstvo da jednostavno ne dozvoli tako nešto, uopšte nadležne institucije, i smatrali smo da govorimo u ime većine građana koji su nam svakodnevno pružali podršku za tako nešto, i srećom je to sprečeno. Ali zašto bi, na primjer, tako nešto, dakle, predstavljanje tako nečega, a reč je o silovanju u nekom konfliktu koji je u tom trenutku aktivan, zašto to posmatrate sa nacionalne strane? Ovako, ja pre sve to posmatram sa ljudske strane, ali posmatram i kao Srpkinja, posmatram kao građanin Srbije. Ja postavljam pitanje, i vi to, Marija, sigurno znate, nema šanse da bi bilo koja žena otišla u Prištinu i održala predavanje o tome šta su Albanci radili našim ženama na Kosovo i Metohiji. Tako nešto je nezamislivo. Da li biste voljeli da neka žena koja je tako nešto pretrpela ode u Prištinu i održi predavanje? Naravno da bih voljela, ali sa druge strane... Zašto onda ne želite da dođe Albanka i to kaže? Upravo to hoću da kažem. Ja nemam problem s tim da neko iznese svoju potresnu priču, i verujem da je bilo pojedinačnih primjera stravičnih. Rat je sam po sebi zločin i donosi zaista strahotne stvari. Pomračuje um. Svi smo mi krvavi ispod kože, bili Srbi ili Albanci. A nismo svi krvavi ispod kože. Pa dobro, ali činjenica je da smo mi ti koji smo proterani sa Kosova i Metohije, da je nad našim narodom izvršen pogrom. I ne želim da dozvolim da Beograd bude mesto gde će se vršiti revizija istorije, gde će se fabrikovati laži. Naravno da postoje pojedinačni primjeri i nije ništa sporno, ali nemojte da pravimo nekakvo masovno, oni pričaju više hiljada o masovnom nekakvom silovanju, pa to su notorne laži, pa to svi znaju da se to nije desilo. A šta znači to svi znaju da se nije desilo? Pa znaju, pišu već ozbiljni autoriteti. Evo, recimo, mi smo do pre nekoliko godina imali problem sa tim da istina o našem stradanju na Kosovu i Metohiji dođe u svetsku javnost. Sada već ozbiljni strani autoriteti o tome govore. I novinari u Nemačkoj, i novinari u Americi, i novinari u čitavoj Evropskoj uniji. Imamo inicijativu čeških partije, čeških političara sa kojima smo takođe povezani, da Češka povuče priznanje takozvanog Kosova, jer činjenica je da tamo postoji nesaglas, i predsednik Miloš Zeman je rekao da nikada neće uspostaviti Prag i Priština potpune diplomatske odnose, i oni naravno to koriste da pozovu Češku da se Češka solidariše sa srpskim narodom, jer izvršena je nepravda. Stvorena je teroristička država. Vi kada biste došli u poziciju da vršite vlast u Beogradu, vi biste, na primjer, ukinuli finansiranje nevladinih organizacija iz gradskog budžeta. Ali konkretnih nevladinih organizacija. Dakle, pre svega mislim na Helsinški odbor, na Fond za humanitarno pravo, na Centar za kulturnu dekontaminaciju. Oni su se same hvalile da bez grada Beograda ne bi mogle da opstanu. Što mene čudi, jer ja znam zaista koliko one novca dobijaju. Uostalom, to je i transparentno. Na njihovim sajtovima dobijaju i stranih fondacija. Ali njima je potrebna satisfakcija koju im daje Beograd. I ova država, samo da vam kažem, dobija novac iz inostranstva. Takođe, koristi ga. Pa dobro, svakako da svaka država na svetu dobija novac. A šta je sporno to? Za drugo ulaganje u kapital. Sporno je kada te finansira vlada tuđe zemlje da se mešaš u unutrašnje politička pitanja, posebno na Balkanu, gde je to vrlo trusno i gde je to vrlo onako pipavo, i nismo ovde svi našli zajednički narativ o tome šta nam se desilo. A s druge strane, ajde da pitamo američku vladu šta je sporno, zašto su oni usvojili mere kojima ne dozvoljavaju takvim nevladinim organizacijama da deluju kod njih. Ako je njima sporno u njihovoj zemlji, onda ne vidim razloga da se to dešava kod nas. Šta je ćirilizacija Beograda? Pa da, vidimo, svi prolazimo ulicom, vidimo da u Beogradu nema više ćiriličnih tabli, ni u prodavnicama, ni u kafićima, retki su oni koji se bore. Složit ćete se, i pretpostavljam da ste bili i u Bugarskoj, i u Grčkoj, i u Rusiji, vidjet ćemo da su to zemlje koje neguju svoja pisma i da tamo čak i neke nazivi stranih firmi pišu na njihovom pismu, tačnije na ćirilici. Svi stranci koji dođu u Beograd i sa kojima razgovaram, sa bilo koje strane sveta, i prijatelji moji i saradnici, kažu gde
Beograd je ćirilica, mi smo došli da vidimo ćirilicu. Njima je to interesantno, to je čak jedan deo i turističke ponude, to je ta posebnost. Mi smatramo da ne postoji nijedan razlog da se gase te posebnosti. Ako već danas govorimo o jednakosti, o kulturama različitim, o međusobnom prihvatanju, pa zašto mi onda svoje posebnosti ne bismo predstavili? I na taj način im pokazali koliko je Srbija bogata činjenicom da koristi dva pisma. Na kakav izborni rezultat računate? Pa znate kako, mi u svakom slučaju računamo da ćemo ostvariti rezultat koji će biti iznenađujući. Zašto to govorim? Zato što stvara se utisak polarizacije političke scene. S jedne strane na Srpsku naprednu stranku, s druge strane na kandidata Dragana Đilasa koji je okupio jedan deo opozicije. Svi ostali koji učestvuju u izbornom procesu su negde iskrajnuti i medijski, kroz istraživanja i uopšte kroz posmatranje beogradskog izbornog procesa. Mi s obzirom na to da stvarno, kao što sam rekla, obilazimo građane, razgovaramo s njima, mnogo nam novih ljudi prilazi jer mi smo sada koliko toliko dobili ili malo medijskog prostora i čim nas ljudi čuju, oni dobro reaguju. U nama su postojale različite predrasude, upravo zato što nismo mogli da se predstavimo. Mi nismo mogli da se predstavimo ni na opozicionim, ni na vladajućim televizijama. Koristili smo isključivo društvene mreže, pa su nam sad pre nekoliko dana i to blokirali. Zašto su vam blokirali nalog? Pa ne znam, meni su blokirali nalog koji ima 14.000 pratioca i 5.000 prijatelja. Ljudi koji se time bave su mi rekli da je stiglo preko 2.000 prijava za ugašenje mog profila. Srećemo, nije ugašen, ali cijelu kampanju blokiran, ja ne mogu da komuniciram s ljudima, a verujte da nam je to jedan od prozora. Međutim, uprkos tome, kao što sam rekla, živa reč je naš model i zato idemo među narod. Svakog dana smo s njima, razgovaramo o njihovim problemima, predočavamo naš program i verujemo da ćemo imati dovoljno dobar rezultat koji će nam dati snagu da zastupamo ovaj program, da se čuje naš glas i koji će biti jedna lepa uvertira za predstojeće parlamentarne izbore. Ko bi vam bili potencijalni partneri kada bi došli u tu priliku da budete jedan od činilaca gradske vlasti u Beogradu? Pa pre svega moramo vidjeti ko će ući u gradsku skupštinu, dakle ne mogu unapred to da kažem. Pitamo se od lista. Ali ako gledamo na ovoj polarizaciji koje sam govorila, nisu prihvatljivi partneri za sklapanje koalicije, jer mi pre svega želimo da se dogovorimo o nekih principa. Ukoliko određene partije koje budu prešle cenzus se saglase sa nama oko naših ključnih principa, mi ćemo svakako biti spremni da učestvujemo u gradskoj vlasti, jer znate, ne možemo mi u kampanji sada govoriti o nekakvim potencijalnim koalicijama kada mi imamo naš program i ne znamo ko je spreman da na takav program pristane nakon izbora, ne znamo ko će učestvovati u gradskoj skupštini. U svakom slučaju mi nećemo trampiti naše principe za ulazak u gradsku vlast. Jasni ste da u tome, ali rekli ste tokom kampanje, evo citirat ću vas, imamo priliku da 4. marta posle dve decenije očistimo Beograd od žutih kadrova. Mislim, ne znam, ako aludirate na Demokratsku stranku, Demokratska stranka već neko vreme nije na vlasti. Ne, baš smo rekli kadrovi. Šta to znači? Mi imamo gospodina gradski menadžer Goran Vesić, koji je bio deo Demokratske stranke, danas se nalazi jedan od čelnih ljudi grada, Siniša Mali takođe. Tu postoji jedna vrsta čak i konfuzije među građanima koji kažu pa žuti su jedni i drugi. I činjenica je da, evo recimo, ako smo primjer Gorana Vesića, on je kao gradski menadžer svojevremeno baveći se politikom učestvovao u izbornom procesima u Bugarskoj, u Makedoniji, u Crnoj Gori, u više navrata savjetovao Mila Đukanovića tokom izbornih kampanja. Mi s tim imamo problem. Znači, to je reč o ljudima kojima je politika biznis. A mi smatramo da je ona poziv i da to mora da se vrati. Jer ako možete da se bavite politikom u drugim zemljama, onda to govori nešto više o tome. Žuti kadrovi u institucijama. To su zaostavštine bivšeg DOS-a, koje bi sutra da zavetnici dođu na vlast, setile se pa bi rekli pa mi smo od uvek bili za Kosovo i Metohiju, pa mi smo zavetnici. Eto, samo je razlika u nama što mi tako nešto nećemo dozvoliti, što ćemo mi zaista se truditi da stručnost i znanje budu kvalifikacija, ne partijska članska karta. I za kraj moram da vas pitam da prokomentarišete stav dela opozicije da je vaša partija partija koja izlazi na izbore da bi odvukla glasove, kako oni kažu, pravoj opoziciji. Pa dobro, to je sada njihova legitimna politička borba. Mi kampanju prljavu ne vodimo. Tokom same kampanje nismo govorili ni o jednoj opozicionoj partiji. Ništa ružno. Naravno, kritikujemo njihova dela, kritikujemo njihove zaostavštine, kritikujemo neprincipijalne koalicije, ali se njima ne bavimo, predstavljamo svoj program. Njihovo je pravo da se nama bave i, Bože moj, ja se nadam da u svakom slučaju posle izbora ćemo demantovati njih našim rezultatom i pokazati da je
naš rezultat bio dovoljno veliki da nam nisu potrebni njihovi glasovi, a oni ako su dovoljno jaki i sigurni u svoju snagu ne treba da se brinu za svoje glasače, njihovi glasači će ih prepoznati. Mi imamo naše biračko telo kojem se obraćamo i nisu naši ljudi politički nepismeni da može neko da im preotme neki glas ili da ih usmeri na drugu stranu. Znaju Beograđani jako dobro za koga treba da glasaju i mislim da ne treba da brinu ništa, neka se oni obrate svojim biračima i neka građani sami prosude 4. marta ko je činio dobro za Beograd, ko je učestvovao u nečemu, ako čije vreme dolazi. Hvala vam što ste došli u Novi dan da predstavite program. Hvala vama. Ostanite uz nas, mi nastavljamo temu o beogradskim izborima.